Na Petrovaradinskoj tvrđavi na osmom Tamburica festu ove godine nastupaju naši tamburaši, Tamburaški orkestar Ljubinka Lazića. Bas prim u ovom Tamburaškom orkestru svira Dejan Todorović. Ako spremili smo nekde oko 15 minuta programa, svirat ćemo jednu uh, klasičnu kompoziciju, svirat ćemo jednu pesmu koja se prvi put izvodi ovaj, i svirat ćemo jedno kolo, bunda kolo. Uh, učestvujemo u takmičarskom delu među oko desetak, ja mislim da je tamburaških orkestara. Među atraktivnim gostima na Tamburica Festu ove godine biće Željko Samarđić, Željko Bebek i više kao domaćin Zvonko Bogdan.